U ovim trenucima počeo je protest organizacije opozicije Srbija protiv nasilja. Okupljanje je u 18 časova zakazano ispred Skupštine Srbije. Na licu mesta nalaze se koleginice Suzana Trninić i Maja Repić, koje su zadužene da tokom večerašnjeg programa dobijate i sve tačne informacije sa terena. Moja koleginica Senka Vlatković-Vodović razgovarat će sa gostima u studiju. Ispred Skupštine Srbije je Maja Repić. Majo, ti imaš najbolji pogled kakva je trenutna situacija. Branko, po ovome što sada vidimo, rekla bih da kiša nije sprečila građane da izađu na ulice. Ovde se okupilo zaista puno ljudi i opet zauzimaju taj neki prostor od glavne pošte sve dole do trga Nikole Pašića, baš kao što je bilo i na prethodna tri protesta. I ima građana koji sa sobom nose i cvet, s obzirom na to da su organizatori protesta pozvali građane da na sledeću šetnju izađu sa cvećem u časti kako bi se setili svih onih koji su izgubili život početkom meseca u dva masovna ubistva. Ono što je večerašnji plan jeste da opet ovde ispred Narodne skupštine budu pročitani zahtevi. Oni ostaju nepromenjeni. Predstavnici dela opozicije koji organizuju ovaj protest i dalje pozivaju na ukidanje nacionalnih frekvencija televizijama Pink i Happy, na zabranu svih onih medija za koje kažu da šire govor i nasilje, ali takođe zahtevaju smenu svih članova REM-a. Ono na čemu večeras posebno insistiraju i čemu je zapravo posvećena cela ova šetnja jeste da se napravi taj prsten oko radiotelevizije Srbije, s obzirom na to da predstavnici dela opozicije kažu da zahtevaju od RTS-a da istinito i objektivno izveštava o ovom protestu, da jasno pokaže koliko je građana bilo, ali takođe i da traže da se neko u dnevniku iz opozicije obrati građanima povodom ovih dešavanja. Sada će, kako sam već rekla, ovde biti pročitani zahtevi. Predstavnici dela opozicije koji organizuju ovaj protest malo pre su izašli sa zajedničkog sastanka iz Narodne skupštine, pridružili su se ovde građanima, tako da svakog trenutka očekujemo da se građanima ponovo obrate i da pročitaju svoje zahteve, posle čega će krenuti šetnja niz Bulevar Kralja Aleksandra sve do Pravnog fakulteta, posle čega će se napraviti taj prsten oko Tašmajdanskog parka, odnosno oko radio televizije Srbije. To su za sada neke informacije koje imamo. Mi ovde ostajemo da pratimo sve njihove govore, obraćanja i da šetamo zajedno sa građanima i predstavnicima dela opozicije. Majo, hvala najlepše. Čuli ste kakav je plan.